Pre svega samo da napomenem da ovo ne mora biti posmatrano kao prosto ciklus, već pre kao skup nekih incidenata, naravno jako kreativnih, jako uspešnih. Pre nego što krenem vezano za ovu rukovet Noćni nacrti, iz neke subjektivne sumacije prethodna 4 nebograda koje su se desila u klubu Polet, a u službi neke slike koju bih vama izneo o tome što radimo, primetio sam različite načine pristupa kompozitora sa tekstom koji im je ponuđen ili sa tekstom koji su pronašli u bilo kom smislu te reči. Primetio sam da je prosto ta muzika koja ide ispod te poezije nekad u dijalogu, a nekad u direktnoj vezi kada ide zapravo poezija i kada se čita. I u nekoj perspektivi takođe možemo da pretpostavimo da će i to čitanje u jednom trenutku da postane deo tog performansa. Mislim, već jeste, naravno, ali i u smislu gde će pesnik svoje čitanje da takođe prilagođava svojoj, to jest muzici nad kojom se razvija. I u tom smislu se i dešavalo, naravno, to neko kontrolisano čitanje. Konkretno u pesmi koju ćete čuti, ovde je pomešan donekle taj odnos između muzike i teksta. Konkretno za ovaj skup pesama sam ja pisao muziku. I ono što može da bude interesantno je to što sam ja zapravo novu muziku čitajući ovo pisao. Sada na koji način bih pristupao, i to se takođe razlikovalo. Ne mora da bude muzika koja prati poeziju, prosto pokazalo se, ne mora da komunicira sa pesmom na nekom samo metafizičkom nivou. Naravno, ima i takvih primjera. Ovde, recimo, konkretno, meni u par pesama bile su neke konkretne reči koje su mi prosto na jedan maltene banalni način izdiktirale kakvu muziku traži ispod sebe. Naravno, sve to prolazilo u komunikaciji sa pesnikinjom i, na primer, u drugoj pesmi vidimo jednu verbalnu sliku koja se lako može pretvoriti u muzičku. Mandarina je primer lepe strukture nerava, baš konkretno lepe strukture nerava. Znači, mi dobijamo sliku nečega što je isprepletano u nekim praktično vlaknima i prosto čućete na koji način sam ja to muzički izinterpretirao. Takođe, u narednoj pesmi, prosto na prvi pogled nam se nameće ta reč udaraj priborom po jeziku, što je meni u velikoj meri zazvučalo u glavi. Baš taj maltene ritualni, molim? Drombulje. Maltene ritualni neki prizvuk. Sa druge strane, ovde je bilo i tih nekih takođe metafizičkih asocijacija koje nisu bile vezane za neku konkretnu reč i za neko konkretno zvučenje. Naprimer, prva pesma mi je na neki drugi način probudila muziku, što ćemo takođe čuti.
Pa ništa, možemo da poslušamo. Aha, evo, kolega će da pusti, kum će da pusti. Tako da umesto... Kada mi ispadne olovka, vidim 2 metra ispod mrtvog čoveka kako se smeje i traži da mu čitam. Mandarine, primjer lepe strukture nerva koje se pruža zatežno. Tako bih i ja izgledala da me neko jede očišćeno. Stisnutoj šaci nađeš kašiku ili nož. Napiši poruke na zidovima, stolovima, svuda u dvorištu iskopaj pismo, udaraj priborom po jeziku, dok ne dođu po tebe oni koji su ti noću premeštali stvari po rukama. U slačionici, na stolu, Ricardo se slep i odnošan pruža kao kilometarska gozba. Moj krevet, velika krznena životinja koja dahće i drhti. Zahutalo prestajem sa noćnim navikom. Neko je prosuo vodu iz suda i sad ne znam kako da se vratim u sobu. Mar na suncu. Kada bi neki čovek prišao da ga iseče, sada, ovoga trenutka, vidio bi tihu dinamiku kosmosa.
Visoko iznad zemlje jedan čovek u osmatračnici gleda u ledeni horizont i nikome neće uspeti da kaže kakav talas dolazi. Da se čitalac, na primjer u vozu, samo doživi kao vajerčina pred knjigom, naravno. Da, ovaj durski komentar na kraju je prosto morao da legne nakon ovakvog neočekivanog razrešenja. Kardijska terca. Da. Pa zapravo jeste, da, zapravo jeste. Da, ovde prosto neke konkretno reči u nekom možda, znači ovde je muzika možda pre u nekom semantičkom odnosu sa ovim pesmama, konkretno u smislu tih nekih simbola koji se u svakoj pesmi na jedan poseban način nameću, koji su meni ovde prosto pomogli u samom procesu sastavljanja tih nekih zvučnih pejzaža koji će da idu ispod. Takođe, evo kao što ste čuli na kraju, nikome neće uspeti da kaže kakav talas dolazi. Baš sam tražio da na ovoj poslednjoj reči, na ovom poslednjem stihu da muzika naglo stane i da onda krene sa tim poslednjim, kako da kažem, talasom, koji, tsunami zapravo, da, ja inače gajim jednu posebnu ljubav prema noise muzici, pa mi je prosto nekako taj poslednji stih onako dao vetar u leđe da se što je više moguće izdivljam. Inače, zvukovi koji čujete ovde, baš na tom samom kraju, delom su i nešto što se zove multifonik kod klarineta. To je jedna posebna tehnika koja dozvoljava jednom instrumentu koji je inače melodijski, dakle, može izvesti jednu melodijsku liniju. Međutim, postoje neki načini da se u određenim pozicijama na tim instrumentima izvedu čak i neki akordi, tako da većina ovog pištanja koje ste čuli, pored sintisajzera i klavira, došla je zapravo iz klarineta i to je jedna interesantnost što se tiče samog zvuka. To je inače jako zastupljena pojava u današnje vreme, to spajanje različitih kultura i tako. Međutim, ono što ja mislim da je takođe kao jedan nadolazići talas, evo baš kada govorimo o tom talasu, je možda povratak na jedinstveno. Baš o tome priča, evo jedna interesantna pojava. Možda većina od vas zna nešto o, ne većina zapravo, o jednom dešavanju na početku 20. veka u savremenoj muzici. To je Schoenberg i njegova druga bečka škola koja je započela taj neki muzički apsolutni strukturalizam koji je zapravo tu muziku sveo na jednu esencijalističku belinu, u lošem smislu reči,
I prosto svaki kompozitor koji bi se bavio takvom kompozicionom tehnikom je prosto bivao onako lično poništen tom muzikom. I baš evo u jednom intervjuu jedan savremeni jako dobar kompozitor Louis Andriessen govori o tome kako nikad nije voleo taj serijalizam, baš zato što serijalizam u Japanu zvuči potpuno isto kao serijalizam u Norveškoj, potpuno isto kao serijalizam u Holandiji i tako dalje. I time možda čak i kao već jako zreo, čak onako malo stariji kompozitor, verujem da je stariji od svih osoba koje se nalaze ovde, je možda najavio tu neku težnju da se zapravo jedinstvo u različitosti ostvari pre nego spajanje različitog na jedno mesto radi, ne znam, možda neke šarolikosti i tako nečega. Uglavnom, ono što sam hteo da kažem, da bi mi ova pesma prijala na srpskom, to jest ova skupina pesama bi mi prijala na srpskom, ili na ruskom, ili na engleskom, međutim nikako zajedno. I to je nešto. Mislim, to je, sad sam opa. A najviše voli tu reč i celo večer čekao da iskoristim i evo sad je, baš kad je došao taj trenutak, sapleo sam se, inkorporirao. Sad sam zaboravio u kom sam smislu hteo, baš vam hvala.